sramota što sam uradila to kao ispazao na to munje. Ti odgovorila na pitanje i čao zdravo. Šta sutra ti stigne pitanje kako te nije sramota? Ju, poni. Što si istjerala ponija jutro su toliko sad. Što dođe? Kažeš, ja ga nisam istjerala. Stvarno, on je sam izašao. Zola i ja smo sjedili ovdje. Pogledali smo lijevo, on je izašao. Kakva histerija? I oni histerišu. Ti znaš što znači kad ja počnem da histerišem? Sad trenutno ne histerišeš, ali pričam generalno. Točno se ne... Mila, aj unutra. Zola, ajte... Gdje dođeš? Zola, ko je pustio? Ja ne znam da se nalazi. Mene je bacio čovjek u bazen, srce mi radi sto na sat. Nemo da me udari, još mi to fali. Šta je, bravo, s ljudima niti imam pravo da iznese mišljenje. Jesam nekog opsovao? Stan tu. Tu stan. Ovdje. Stan tu. Na širi ruku. Jesi glup. Sad bi te ovim pogodio, boga mi. Kako si glup? Čekaj. Mila, srce, dođe ovdje. Kakav idiot. Konju. Moraš bježat od njega. Idi ova, idi desno tamo stan. Nemoj. Šta je on, ponio da konju? Nemoj, čekaj pa lako, glada. E, čekaj. Idi tamo, hajde. Nemoj, plašiš ga. Nemoj, epa. Možeš ti to i sam, ili možeš? Nemoj, teško. Nemoj, povredit će se zbog tebe. Čekaj, Mila, čekaj. E, bezobrazan si, Zola, šta radiš? Nemoj da budeš bezobrazan. Pa trebamo ga utjerat tamo, čovječ. Lepo god. Nemoj, ti nemoj što da radiš. Šta da radim? Ja neću da se mešam u ovo, ne znam. E, trebao bi otvoriti ova vrata možda. Ne znam ja ništa, pusti. Pa ti izga istjeru konju jedan. Ja ga istjeru, ja sam samo stavila stvari. Ivan, ajde ga utjeramo ti ja. Ajde. Jesi vidjela Jovana što ima radio? Jovana? Jovana? Miljana! Jovana? Jovana, jesi vidjela što ima radio? Jesam. Pusti me sad. A kako kad je Miće bio tu? Čovjek, grom iz vetra neba.